nakon autoputa, Krošljivike i Livade, polako stižemo u rodno mesto naše današnje gošće. Pomenuo sam Krošljivike i Livade. To je naslov jedne njene pesme. Ona se zove Dragana Mirković, pa vidjet ćemo kako izgleda jedan njen radni dan. Mi, zvezde, ipak smo idol mladim generacijama i treba im pružiti pravi primer. Strašno je ako im pružimo nešto što je pogrešno. Mislim da to nije dobro, posebno u današnje vreme. Inače su vrednosti preokrenute. Još ako mi kao javne ličnosti učestvujemo u tome, onda je to tragedija jednog naroda, najiskrenije.